Poštovane dame i gospodo, hvaljen Isus, dobroveče. Otvaram 22. sednicu Nacionalnog savjeta Bunjevačke nacionalne manjine i ona je posljednja u ovom četvrtom mandatu. Poslije ovog raspisuju se izbori. Mislim da smo uradili jako dobar posao, šta smo sve uradili i kako, ja ću ukratko kasnije pročitati, a sad ću krenite da nas prozivam da utvrdimo da li imamo kvorum. Suzana Kujundžić-Ostojić tu je. Mirko Bajić, Veljko Vojnić, Nikola Babić, Sandra Iršević, Dragan Kupunović, Branko Pokornić, Tihomir Vrbanović, Stela Bukvić je kazala da je bolesna, nažalost nije s nama i želimo da ozdravi što pije. Miroslav Vojnić Hajduk, okrunjen. Kata Kuntić, Boris Bajić, Stanislava Lutkić je isto pisala da ne može doći, primarius dr. Vlado Babić, Dejan Pačetić, Marija Brdarić, Aleksandar Bošnjak, Nikola Žuljević i Ksenija Vuković. Dakle, konstatujem da kvorum imamo, imamo i više. Ispred vas se nalazi dnevni red i ja bih vas zamolila za dodatak dnevnom redu, ne u smislu odluke, nego u smislu informacije. Prvo smo imali taj zahtev od Mirka Bajića, a posle danas, tokom prijepodneva, iz gradske uprave dobili smo konkretne i tačne podatke kad se raspisuju izbori, u kojem trenutku i na koji način. Mislim da je to važna informacija i za nas i za sve one koji će kasnije gledati ovu sednicu. Prema tome, eto, ja bih vas zamolila, da li to možemo uvrstiti? Dakle, nije odluka, jer mi tu nemamo šta odlučivati, izbori su izbori, ali prosto da bude informacije. Da li je to u redu, da li možemo, ko je za? Hvala lipo. Onda ćemo ovako, imali smo predviđene 4 tačke, prije tačke razno, metit ćemo ovako, informacije o izborima za nacionalni savjet, to će biti tačka broj 4, a razno će biti tačka broj 5. Može tako? Hvala lipo. Dakle, prvo na redu imamo usvajanje zapisnika sa 21. sednice, materijal ste dobili. Ima li neko ko želi da diskutuje o tom zapisniku ili da doda nešto? Ukoliko nema, onda mećemo u tačku na usvajanje. Ko je za usvajanje zapisnika? Hvala. Iđemo na tačku broj 2, to su informacije o aktivnostima izmed 2 sednice materijal. Ja bi, ako mi dozvolite, pročitala evo, stranu i po, šta smo uradili za ove 4 godine, a naravno možemo razgovarati i o ovom ostalom. Da vas bolje vidim, ja ću ustati. I evo, sitiću se, bilo je zimsko dobo, na ovom istom mistu počeli smo put od 4 godine, 4. mandata, sad smo stigli na kraj. U toku 4-godišnjeg mandata održano je 45 sednica izvršnog odbora. 192 odluke su sprovedene. Održana je 21 sednica Nacionalnog saveta, doneto 96 odluka. Ukupno je napisano i poslato 408 dopisa. I otprilike u proseku po 10 mailova na dnevnom nivou je stizalo na Nacionalni savet razne informacije, uputstava itd. Ukupno je prisustovano na 350 sastanaka od Subotice, Sombora, Novog Sada, Beograda, Baje, što je oko 70.000 km priđeni. Izdate knjige u toku 4-godišnjeg mandata. Bunjevci u procepu stvaranja nacionalnog identiteta, ova knjiga je privedena i na engleski jezik, za nekoliko dana dolazi delegacija koja želi da razgovara sa mnom kao predsjednikom savjeta i ovo je knjiga o 45. i naredbi koja još uvijek stoji, nadam se da će biti skinuta, ali kad budemo nekom dali ovu knjigu, sa obzirom da je ona privedena i na engleski, mislim da je to jedan od dobrih koraka i velik napor i finansijski i svaki drugi da bi se ona izdala. Zatim je izdata knjiga Bunjevci, tom 1,
Odabrani tekstovi iz mađarske stručne literature o istoriji, naseljavanju i etnologiji Bunjevaca od prve polovine 19. vika do 918. godine. I ova knjiga je na dva jezika, a drugi je mađarski. Ona je jedan od dokumenata koji su naši Bunjevci priložili kad su tražili ponovo da postanu nacionalna manjina. Groktelice Bački Bunjevaca, četiri vika od prvog pomena bunjevačkog imena u Bačkoj, dakle, to je knjiga koju smo promovisali sad u junu, na osnovu vatikanskog dokumenta i juče sam imala priliku nakon sarane pokojnog biskupa Slavka Večerina da se zahvalim nadbiskupu Hočevaru i bio je zadovoljan i vrlo iznenađen da je knjiga već gotova. Zatim izdat je rečnik Bačkih Bunjevaca, gramatički i pravopisni priručnik bunjevačkog jezika, gramatika bunjevačkog jezika, završeni udžbenik za 5. i 6. razred sa digitalnim dodacima i radi se na udžbeniku za 7. i 8. razred. Knjiga Kadgod o bunjevačkim običajima takođe je izašla. Izdato je još brojnih drugih izdanja, ovo sam izdvojila ispred centra i nacionalnog savjeta. Napravljen je virtuelni muzej Bački Bunjevaca i sajt Centra za kulturu. Više od 1.500 učenika pohađalo je bunjevački jezik sa elementima nacionalne kulture. Za njih je podeljen školski pribor, podeljeni paketići za Božić, Uskrs, materice. Odrađene dičije radionice, dičija nedelja i brojne druge aktivnosti, između kojih su i ekskurzije. Uveden je bunjevački s elementima nacionalne kulture i jezika u srednje škole i za sad se pridaje u 4 od 6 srednje škola u Subotici. Obiluženi su svi nacionalni praznici i pored korone koja je mnoga dešavanja zaustavila. Tokom ovog mandata svaka dužijanca je odrađena i kruv je posvećen i u crkvi. Otvorena je saradnja sa katoličkom crkvom, koju dugujemo prije svega pokojnom biskupu monsinjoru Slavku Večerinu, na čijoj sarani smo juče imali i predstavnike. I na kraju, naš najveći uspjeh, uvođenje bunjevačkog jezika kao službenog u Varoš Suboticu. Nakon tog, svi dokumenti Varoši se privode svakodnevno na bunjevački jezik godinu dana, isključivo volonterski. U ovom trenutku privode se tekstovi koji su namenjeni izborima za nacionalne savite, dakle, zahtjev za upis u poseban birački spisak može se popuniti i na bunjevačkom jeziku. Za popis stanovništva također na bunjevačkom jeziku ja naravno ovaj put pozivam sve bunjevce, bunjevke da se kao tako izjasne na popisu koji nas čeka od 1. oktobra i naravno pozivam sve naše bunjevce i bunjevke da iskoriste priliku da se upišu u poseban birački spisak, da pokažemo da nas ima, jer mi to znamo da nas ima i naravno da ih pozovem da učestvuju na izborima koje nas očekuju. Na kraju, ja ću se zahvaliti svojim saradnicima. Nadam se da nikog neću priskočiti. Zahvalit ću se Branku Pokorniću kao predsjedniku izvršnog odbora na saradnji. Zahvalit ću se Mirku Bajiću na saradnji, koji je u početku bio predsjednik izvršnog odbora. Zahvalit ću se Dejanu Parčetiću, koji je kasnije preuzeo funkciju. Nikoli Babiću, koji je obavljao funkciju potpredsjednika. Zahvalit ću se i svima onima, Kati Kuntić koja je vodila kulturu. Nadam se da nikog nisam izostavila. Članovima izvršnog odbora, molim? Zamenika predsjednika, on nam je bio diskretniji, ali hvala i njemu. Veljka Vojnića, predsjednika odbora za službenu upotrebu jezika i pisma. Slobodno se javite ako sam nekog priskočila. Tihomira Vrbanovića koji je bio izvršnom odboru. Zapravo svi zajedno smo koračali u ovom četvorogodišnjem putu, neko je imao više posla, neko manje, ali smo ga eto na kraju završili. Ono što mislim da možemo biti ponosni na ono što smo uradili, ali da treba nastaviti dalje. I ako me pitate da nastavimo ovim tempom, to je malo. To je jako malo. Očekuje nas daleko više posla, očekuje nas to da sve ove poluotvorena vrata i mnoge ideje koje treba da postoje, tek treba da krenu na svoj put. Ako ne budemo pomogli našim poljoprivrednicima, privrednicima, voćarima, onima koji se bave zanatima, starim, novim i tako dalje, onda nismo uradili ništa.
Mi smo svedoci danas da to radi i Mađarska i Hrvatska nacionalna manjina. Mi tom moramo parirati. Tako kako znamo. I umimo, a vjerujem da ćemo znati. Toliko, eto, od mene na kraju ovog četvorogodišnjeg mandata. Ja se nadam da možemo sad glasati, da prihvatimo ovo za čega smo svi zajedno odgovorni. Hvala. Da li ima još neko nešto da kaže povodom ove tačke? Doda, oduzme. Ako nema, da usvojimo tačku, dakle informacije o aktivnostima zapravo 4 godine savita. Hvala lijepo. Tačka broj 3, donošenje odluke u usvajanju odluke izvršnog odbora, odnosno posle 21. sednice. Dakle, tu su tehničke odluke koje su potrebne da se donesu do formiranja 5. saziva Nacionalnog savjeta. Dok se to ne bude uradilo, treba da imamo određene odluke koje su po pitanju plaćanja, primjer radi školskog pribora, za dicu koje nas očekuju ekskurzije, održavanje praznika 25. novembar, s obzirom da se završavaju izbori 13. pitanje je da li ćemo mi uspjeti konstituisati savjet dotle, a to sve mora imati svoje pokriće. Tako da su te odluke, to smo doneli, i saglasnosti na razna mista direktora i ostali stvari, što su tekuće stvari koje smo radili u izvršnom odboru. Ima li neko nešto po pitanju ove tačke da kaže? Ako nema, onda mećem na glasanje. Tačka 3, donošenje odluke u usvajanju odluke izvršnog odbora doneti posle 21. sednice. Dobro, dobro. Dobro, odlično. Hvala lipo. Sad slidi tačka broj 4 koju smo dodali, dakle informacije o izborima za Nacionalni savjet. I iz gradske uprave nam je stigao dopis, ja sam taj isti dopis vama negde oko 12-1 sati proslijedila, imate ga na svojim mailovima. Ono što je najvažnije ovde jeste da se izbori raspisivaju 5. septembra, da će se održati 13. novembra, da će se 3. septembra zatvoriti u 24 sata, da će se zatvoriti poseban birački spisak, da se utvrdi da li ima dovoljno upisani pripadnika bunjevačke zajednice da bi mogli ići na direktne izbore. Ja mislim da je to velika stvar kad jedna nacionalna manjina, ne tako brojna kao što je naša, ima snage i mogućnosti da napravi redovan birački spisak. U ovom trenutku u Republike Srbiji od 22 nacionalne manjine, odnosno 22 nacionalna savjeta, 4 iđe na elektorske izbore. Što znači da u tom broju i nije loš uspjeh. Dakle, držimo se mi tu sasvim dobro. Koliko ja znam, a sigurno znam, i tokom ovog prikida i kasnije posle tog mogu se ljudi komotno upisivati, pozvaću prije svega sve one koji imaju 18 godina, pa naviše učili su bunjevački ili ga nisu učili, ali osjećaju bunjevački identitet kao svoj, da se upišu. Apelujem i na vas sve kao članove savjeta, u svojoj okolini, u svojoj rodbini, svojim prijateljima, pokušajmo da upišemo što više ljudi. To je izuzetno bitno i važno, to je baza iz koje nastaje sve ostalo što radimo. Toliko o ovoj tački. Ima li još neko nešto da kaže, doda, pita? Ja bih dodao da nije važno samo, nećemo papiriće pisati, nema potrebe, nije toliko važno samo da agitujemo da se upišu u birački spisak. Čak mislim da je mnogo važnije ovog momenta da agitujemo da se izađe na izbore. Mi ne smemo dozvoliti, kao prošli put u Subotici, svaka čast u Somboru, kao prošli put u Subotici, ako bude 17% izašlih na izbore, nas objektivno s pravom država ne smatra ozbiljnom nacionalnom manjinom. Sledeći koji je bio
iznad nas bio je, mislim, blizu 30. Na onim prethodnim izborima imali smo preko 30. Nije ovo trenutak da analiziramo zašto je to tako bilo, ali je trenutak da razmislimo da to tako ne smi biti na ovim izborima. Mi moramo ostvariti izlaznost na izborima, ja bih volio da je 30% minimum. E sad, kako o tom možemo divaniti, ali mislim da je to jako važno, jer ako ne izađu ljudi na izbore, onda mi nemamo argumente o legitimnosti na način kako to imaju drugi. I to nije dobro. Za sad toliko. Hvala lijepo. Veljko Vojnić. Zajedničke liste svih nas u Jedinstvenom savjetu bi trebalo da budu u toj listi. I to mislim na Centar za kulturu Bunjevaca i predsjednicu,
načelu sa njenom listom. Kao drugu listu, mislim da lista SBB-a i Mirka Bajića. Treća lista, velika, jeste lista iz Sombora, Kola. I četvrta je Matica. Ja mislim da su to, da bi to trebalo bude okosnica liste, znači predlažem da idemo na jedinstvenu listu i da srazmerno podelimo mandate u savetu i da dalje radimo jedinstvenu listu. Eto, to je moj predlog. Prije diskusije jedno pitanje, izvini. To srazmerno, šta to konkretno znači? Pa srazmerno, mislim, na jednaku čast se podeli. Pa dobro, neko će, jedna je mandat manje, pa ćemo se dogovoriti. Oko toga, mislim, to neće se problema. Ja mislim, treba, mi svi 19 radimo u istom pravcu, pa i da se na ovaj način pokaže uvažavanje svakome i svakoj listi, i da se oda priznanje svakoj listi za rad. Hvala, ja ću samo kazati sljedeću stvar. Mi smo, iduće godine, Nacionalni savjet slavi 20 godina. Ja smatram da je na ovaj način da razgovaram otvoreno, svi zajedno zastalom, da na taj način pokazivamo prije svega svest o sami sebi, prihvatamo odgovornost za ono što će biti i jedan visok stepen i demokratije i otvorenosti. Tog ja sad zamanem pa iđem kako hoću i posle tog ne budu rezultati kakve hoću i ne bude potop kakvi god hoće, mislim da je tom vrijeme došlo kraju. Ja znam da je Nikola tog imao kao prvi predsjednik svega i svačega. Mi smo za ovih 20 godina rezultati su pokazali jako odrasli. I ne pristoji nam da se ponašamo neodraslo, odnosno dičije. I ukoliko ne bude bilo razuma, srušit će se jako puno ovog svega što sam iščitala. Nemojte mi zamiriti, mnogo od tog sam uradila i nije mi sve jedno da se to samo tako kroz penđer baci. Tih 70.000 kilometara i još u onom prethodnom mandatu trebalo je prići, samo to. A nigdje se ne iđe prazne glave. Svugdje se učestvuje u razgovoru vrlo odgovorno. Izvoli Veljko. Izvinjam se, ja bih samo da dopunim predlog, najvažniji sam, po meni najvažniji sam preskočio, to je da nosio se isti kandidat za predsjednika savjeta, ovdje mislim da je zaslužila svi svoji likom i delom, biće, nezalaganje, ponašanje, kako god. Mislim da među nama je najzdravija da obavlja tu funkciju u narednom periodu, obzirom na sve rezultate i na sad ko se fali, pa ne vjerujem koji se fali, da te zaslužuje da je dobio sledeće. Hvala. Dejan Pačetić. Ja bih se svakako nadovezao na Veljka. Malo glasnije, samo ne čujemo to. Svakako na Veljka. Mi jesmo imali neki šumove u nekoj saradnji, jer dakle onih izbora koje su bili prvih izbora, ali smo videli da u toku ove poslednje dve godine, odnosno zadnje dve godine, smo videli da možemo da lepo da sarađujemo. I ovo, da se ne ponavljam, ovo što je predsjednica govorila, stoje za nas veliki rezultati. I mi smo sličnog mišljenja kao Matica u ovom trenutku, odnosno kao Veljko, i mi smatramo da bi ovu funkciju buduće predsjednika Nacionalnog savjeta svakako Suzana trebala da vrši iz mnogo razloga. Prvi od tih razloga je da je napravila jedan čitav konsenzus u Bunjevačkom Nacionalnom savjetu koji je malo vre pominjala, koje su uvek bila bolna tačka Nacionalnog savjeta. Upravo zato i zarad dobre saradnje u budućnosti, mi bi također predložili predsjednicu, da predsjednica budućeg Nacionalnog savjeta bude dr. Suzana Kujundžić-Ostojić, a u pravcu Veljkovog bi volili da otvorimo dakle razgovore i da to bude okosnica budućeg Nacionalnog savjeta, gde se mi slažemo to apsolutno u potpunosti. Hvala. Samo da se dobro
mislim da je jako pametno da idemo na jedinstveno listi, pa zato da bismo i na taj način što više Bunjevaca izvukli na potpis, na popis, što je čak možda mnogo i važnije nego organizacija sada u ovom momentu. Znate šta, od bolesti, svađe i nemaštine beže svi. Ako vide naši da smo mi svi jedinstveni, da zajedničko nastupamo, ja mislim da će to biti bar koji procent i upisa izlaznosti. Evo kad se počelo mi tu To je moja mišljenja. Dejan, opet. Ja sam spreman da podelimo ovo znanje bunjevačkog kola sa prošlih izbora. Irko, molim te, utišaj poruke. Što se tiče ovih procenata, spreman sam da uložemo tu zajedničku energiju da imamo taj procenat. To je jako važno da nam izađe dosta ljudi na izbore. Da imamo neki, što bi rekli, legitimitet. Dobro, hvala. Branko Pokornić. Ja baš nisam razumeo ovo veliko što si rekao. Prvo si rekao 4 liste, da vam neko tu okosnica, i onda na sledećem obraćanju kaže da bude jedinstven stav, jedinstvena lista. Da li podrazumeva da sad sve ovo bude jedna lista, od sve 4, što čini mi se po zakonu ne može biti. Mora biti najmanje 2 liste, ne može biti jedna lista. Na izborima za nacionalni savet. Da najlakše je formirati neku listu, ako ne. To je jedna stvar. Tako da, moraš mi to pojasniti, jer ja... Pa ja, upravo to pojašnjavam. Znači, da bi mi koji smo do sad bili tu okupljeni, oko zadataka koji smo izvršili pre svega, da su mnogo, mnogo više zadataka ostvarili nego što je bio plan. To se slaže. Akcijni plan je mnogo više. Da, da, da. Nije, Boga mi. Ali ako gledamo ostvarenje svih akcijnih planova, ja na to gledam. Pustite vi papir, trpi sve. To imamo i konkretno. Znači, to je urađeno, niko nije očekio da smo radili. I ja tvrdim i dan danas da ćemo se iznenaditi šta će sledeći za jedan tijek. Ja vam tvrdim, potrebno da imamo ozbiljnu podršku Bunjevaca. Vlasti, da. I ako pokažu mi da imamo tu snagu, jedinstva, sve ako napravimo na listu, pa stavimo na ozbiljne, to su sve ozbiljni ljudi, to nema. Neko se misle da će izaći, a kad vidi, pa da, pa to su ovi što su doneli, to su ovi što su izbali to... Gramatiku. Gramatiku su su ostali na vetrometri, nisu popuštali. Ni onda kad su bili svi partijanski, nisu popuštali. U tom smislu, mislim, moglo bi se mnogo pričati, ja bih nema potrebe. Dobro. Izvini, ajde Vlado pa Mirko. Ajde Vlado, izvoli. Evo bih jedno pitanje i jedno se mislio. Preko se ima 4 grupe, tako. Nas ima 21. 19. 19. Izuzimajući predsednici ima nas 18. To onda delimo na 4 dela, tako. Delimo sve na dakle na 4. Znači, to je svako će dobiti mandata, to je 16, neko će dobiti... Jedan mandat. Jedan mandat. SNS kao vodeća partija, i znamo kako je nastupala da sada na izborima pobjednički, moj predlog je da jednostavno koordinatori biračkih mesta, na svakom biračkom mestu, oni znaju ko su Bunjevci, da izvučemo iz njih od njih. Ne možemo to dobro. Zašto možemo stranke ulaziti u izbore znači? I nema ni potrebe. I nema ni potrebe. Ovo nisu stranački izbori, ovo su izbori za nacionalni savjet. Da li mi možemo od naših Bunjevaca koji su u pojedini strankama da nam pomognu? Sigurno znamo. Mi ću ja imam veliki broj prijatelja koji su Bunjevci, koji će imaju političke susjede, koji će živati. A da mi angažujemo stranku i ne znam šta... Mislim da angažujemo stranku. Ne, to Vlado Valentić.
Mirko, dozvoljaš samo jednu rečenicu da kažem. Dakle, sudeći po tekstu koji privodim, a vezan je za izbore, mi smo išli na onaj sastanak u Beogradu u ministarstvo gdje se razmišljalo o tome da li su izbori za člana nacionalnog savjeta ekvivalentni izboru za poslanika narodnog ili za člana nacionalnog savjeta, sudeći po tekstu koji se privodi, bit će za člana ovog, kako se zove, parlamenta. Prema tome, u tom smislu jesu politički, ali nisu politički u smislu da sad učestvuje ne znam koja stranka i ne znam kako. Da, jasno. Učestvuje manjinska. Ja može se ja ću ustati zbog jednog dela da me bolje čujete. Jako je dobro da smo otvorili ovu raspravu i inicirao sam da bude tačka, a ne podrazno. Ono o čemu prvo treba da se dogovori, o tom se, mislim, moramo dogovoriti, ovo su izbori za nacionalni savjet. Ovo nisu ni lokalni, ni pokrajinski, ni republički, ni stranački bilo koje stranke koja učestvuje u vlasti. Ovo su izbori za nacionalni savjet u kojem po zakonu, ako govorimo o stranačkom pristupu, pravo da ide i mora da ide po meni je u stvari ona stranka koja je stranka manjine. Mi imamo tri registrovane stranke nacionalne manjine. Jedna je Bunjevačka stranka, za koju se ne zna je li živ predsednik i di je ili nije, taka je. Jedna je Bunjevci građani Srbije, koja bolje ne vidi van kako je bilo i kako to sve izgleda. Jedna je Savez Bačkih Bunjevaca, čiji sam ja predsednik i koja aktivno radi. To možete vidjeti u bukvalno svakodnevnom delu. Ne postavljamo se kao stranka na način da pretvaramo izbore za nacionalni savjet u stranačke izbore. Apsolutno smo saglasni i spremni da učestvujemo u izborima za nacionalni savjet, govorim sad o ime stranke, na način da to bude najbolje, a u smislu onom o čemu sam govorio na početku. Da narod prepozna da su to izbori i da izađe da bira na izborima. Mi smo imali, može biti jedna stranka, Branko, to zakon ne zabranjuje. Jedna lista. To zakon ne zabranjuje. Bilo je takvih manjina i na prošlim izborima koji su imali jednu listu. Dakle, imali smo i mi nekad davno, sića se Nikola, možda se Kata sića, ne znam da li još kogod ovde prisutan se sića, imali smo jednu listu. Bili smo svi zajedno. Tako je bilo dobro, radili smo, sve jednoglasne odluke su bile, čitavo vrijeme. Do jednog momenta kad je pokojni Sedlak ovo uradio i kojima je kazao, izašli su jedno od onih koji je izašlo, onda bilo i Kata. I tako je bilo Kata, sića se Kata. I šta je bilo rezultat? Nije više bilo nacionalnog savjeta. Zato što je jedna lista i onda nema, nikad neko umre, a ne da neko ode, nema ko da uđe. To smanjuje broj članova nacionalnog savjeta. A zakon taj broj definiše kao zakonsku obavezu. U tom smislu nije dobro da je jedna lista. Govorim hipotetički o eventualnim mogućnostima, šta može da se, ne kažem da se to nama dogodi. Ne daj Bože. Dakle, praviti samo jednu listu, imali smo taj slučaj u Subotici, to je rezultiralo, nažalost, obrnutim mehanizmom od onog koje Veljko promoviše i koje ja podržavam. Ljudi su mislili šta ću izglasati, evo sve. Tu su, svi su zajedno dogovoreno, oni su na vlasti, zdravo, doviđenje. Tako je bilo. I u Subotici niko ni smatra da je potrebno
da izađe. Ako budemo svi zajedno imali jednu listu, neće ni u Somboru smatrati da je neophodno da izađu kao što su smatrali. I onda je daleko teže ostvariti onu izlaznost koja je neophodna. Izbori su u ostalom izbori. Na izborima se bira, a ne imenuje neko. Ako smo mi svi zajedno, pa ima četvoro onih koji će određivati. A zašto nije Branko Peti? I on je učestvovao, on nije sa čim, on je sam bio kao jedan, nije bilo grupa. Nas je bilo neki tri, neki četiri, neki pet, on je bio jedan, a to je 13. I šest su imali izabranih u Somboru. Da li je jedinstveno to da ja odredim ko će biti? Pa su mi onda zajedno. Ako ja kažem bit će on, bit će on, bit će on i on, ko to kaže da je najbolje? I da li će to na taj način ljudi onda prepoznati? Dakle, hipotetički, mi bi onda trebali da imamo situaciju da šest predlaže Sombor, tri Matica, četiri Suzana, pet ja i jedan Branko. To je sad. Ako tako razmišljamo, onda preslikavamo sadašnji savet na taj način i ajmo dalje, ko da nema izbora. Onda nema izbora. To onda nisu izbori. Onda mi odlučujemo u ime ne znam koga da na taj način radimo dalje. To nije dobro. E sad ću sisti za to da pročitam, pročitam sad ponovo. Saslušajte me sekundu. S obzirom da se ja slažem da bi bilo dobro, što je Veljko predložio, da bude jedna lista. Ne mislim da puno ćemo rizikovati time da će neko ovo uraditi, jer ne može da taj neko ovo uraditi podvest, jer neće imati svoje. Problem je da, ako smo svi zajedno, niko ne može imati svoje. Onda smo svi zajedno. E sad čitam. Centar za kulturu, Savez Bački Bunjevaca, Matica, Kolo, BKC Subotica, BKC Bajmok, BKC Tavankut, BKC Sombor, Čonoplja, BKC Lemeš, BKC Novi Sad, Lemeš, Novi Sad, UG Bunjevka, UG Ambrozije, ne čitam do kraja, UG Boc, UG Etno Kuća, UG Kasina, UG Mala Bosna, UG Ljutovo, UG Bum Sombor, UG Bunjevci Novi Sad. 19. I UG Čornoplja. To sam rekao, to je BKC, nije UG. To je 19. E, sad ću ustati. Dakle, Nacionalni savjet, ako hoćemo jedinstven, treba da je reprezentativno telo onih koji za Bunjevce rade. Pročitao sam 19. Koji za Bunjevce rade. Svi? Pa neće. Ni jedan od ovih, ne kažem ko koliko rade, govorim ko rade. Čekaj. Ne slažem se. Stani, to nisam završio, pa diskutovat ćemo. E sad, pored ovih 19, još postoji kulturno udruženje. KUD Aleksandrovo i KUD Brastvo. Koji apsolutno doprinose, mogli bi razgovarati, ta dva, umjesto neka od ovih dva, proceniti koja je tu, da kažem, više doprinjena. To se slaže. I to bi tako trebali uraditi. I praktično, 19 onih koji rade, svako po jednog, ne mora biti predsjednik tog udruženja, može biti neko koga oni predlažu. Od ovih 19, svako po jednog, svi smo zajedno, pravimo jedinstveni nacionalni savjet, kao predstavnika onih koji čine Bunjevce. Svako svoje izlazi na glasanje. S pravom, jer je svako tu. A ne zato što je Mirko kazao da budu ta troje četvora. To je pristup. Ja vas molim sad da podržimo jedinstvenu listu koju je predložio Veljko na način da svako od 19 udruženja i ustanova, a tu mislim da treba da dogovorimo da bude dva kuda,
umesto vidit ćemo koga, dogovorit ćemo se, i da to bude lista. Svako od ovih da predloži jednog. Jednog Suzana, jednog ja, jednog Sombor, svako po jednog. Hvala. Pa ja bih samo da kažem da ideja oko jedinstvene liste u principu jeste dobra, jer mi bez obzira na početni turbulentni rad, na kraju smo, kao što ste rekli, dokazali da možemo svi da zajedno radimo, i gospodin Bajić jeste u pravu da su ti KUD-ovi u stvari predstavnici nas, bunjevaca i bunjevki, ali mi moramo biti svesni druge činjenice. I ako mi nismo političko telo, mi na neki način tako delujemo, jer donosimo odluke, sprovodimo te odluke i sarađujemo sa drugima, što znači da neko ko vodi neki KUD ili umetničko društvo možda ne zna to da radi kako treba. Mislim, kako bih... Kondimonijal će društvo raditi, predložit će jedno... Da, ali pitanje ko će moći. Drugo, da li će on hteti to da radi? Da li će imati vremena da radi? U svakom slučaju, mislim da treba da se biraju ljudi i u osnovu to se dogovara. Tako, mislim, neko hoće, neko neće. Treba da se biraju ljudi spram svojih želja. A da imamo u Nacionalnom savetu članove, mislim, tu je i Centar za kulturu. I u tom centru, u krajnjem slučaju, vi izaberete, imamo te odbore za kulturu, gde su ti neki članovi, pa taj prošireni odbore za kulturu, ispravite me Kate ako nisam u pravu, tamo imamo upravo te ljude i te članove, mislim, ne sve, nego neke, koji rade te stvari. Pa, da budem jasan, nisam je razumela, neću diskutovati, samo da budem jasan. Nisam ja predlagao da svako mora, znači, da ne predlažem ja u ime nekoga kandidata, nego onaj ko radi da predloži kandidata ovo udruženje, a ne u ime udruženja ja predložim. E, to je poenta priče. Ne može u ime svih nas odrediti četvoro ljudi koji su to najpametniji ljudi za savjet. Možemo svi zajedno. Ovako, na početku ja bih da pozdravim ideju jedinstvene liste, ja sam naravno za tu ideju, a što se tiče ovih udruženja koje ste malo pre nabrojali, mislim da je 70% tih udruženja, udruženje samo na papiru, što se vidi kroz naše manifestacije, gde učestvuju konstantno par udruženja, ili da nema KUD-ova, mislim da ne bi bilo nikog. Što se tiče publike, to je u redu, možda su tamo udruženja građana, ali ta udruženja građana, pratim rad, na njih nigde nema, to su većina samo na papiru. Tako da ja nisam za tu ideju, mislim da to treba drugačije da se reši, ali to mogu da učestvuju u nekim odborima kasnije, ali ovako na izborima ne. Hvala. Veljko? Ja sam cenio malo i po snazi kad bi svako izlazio samostalno. Uvijek bi svi tu podelili mandat u meni, ove četiri. Plus minus jedan. Pa da ne idemo razbijeno sa četiri, idemo jedno. A da ja sad tu skupljam s konca i konopca neaktivne, pa da ih ja guram u našem savjetu, ne bi se aktivirao, ne bi. Ovaj Nacionalni savjet se pokazao, i ključni ljudi u Nacionalnom savjetu su pokazali da znaju da rade. I znaju da naprave rezultate. Da će ja skupljam s konca i konopca. Oni koji su do sad nisu aktivirali politički i pomagali rad u Nacionalnom savjetu, šta ja sad da ga uručam za ruku i dozim kad rade? Neće. Sigurno neće raditi. Ova priča oko sigurno će pobijeti lista pa nećemo izaći, pa kako onda SNS pravi sve veću i veću razliku? Zna se da će Aleksandar Vučić pobediti, pa je opet 10.000 glasača u Subotici, zašto više? Zato što smo uradili onako, ja kažem, treba se raditi izbori. A ne, uzmemo mikrofon, slušamo konferenciju za štampu i onda gledamo kako nam opada broj birača. A to vam kaže, tako radi opozicija. Ne možemo tako dobiti. Ja sigurno. Išao jedinstveno ili išao samostalno, ja ću izbore uraditi ovako kako sam rekao. I imaću najmanje 6-7, možda i više. Sigurno. A nije meni što da ja imam. Hoću da smo, ako smo jedinstveni, i ključne liste, koje samostalno da izađe na koji se taj rezultat, po prilike propasti. A da ne bude preko tretno kakav je uraditi. Pa se razumijem, znači što ja sad da skupljam tu
konca iz Konovca ko će da uđe na našem savjetu, da nije stanju da bude aktivno u svom fundu, a sad će biti aktivno na našem savjetu. Ne, ne slažem se na taj način. Ja neću takvu listu podržiti. I ne zanima mi takva lista. I neću da razgovaram o tome. Ili ćemo razgovarati ovako kako, smo se, kako sam ja predložio, ili nema šta da razgovaram. Da se razumemo. Ko će ovako ide, ako neće, ne kaže neću i gotovo. Dejan. Jer argumentacija nije mene potom. Dragan. Da je ta argumentacija meni prihvatljiva, bi vjerojatno promenio više. Ja ću saslušati svakog ispita, ali i reći ću svoje mišljenje, kao što sad kažem. Znači, ja sam i sad dodam svoje mišljenje. Da li će neko u okviru svoje liste određena kulturno-umetnička društva ili UG uzeti za sobom, to je njegova stvar koja bude predlagao, ali on će predlagati. Jer ti ćeš, ako želiš, Suzana, ti ako želiš, Sumborci, ne znam ko će kod vas biti glavni ljudi. Vi predložite koliko ćete imati, pa će ti, hoćete zvati kudor ili neće. A zašto bi se ja u ime kuda odrekao jedne Jadranke koja je fenomenalna žena za nacionalni savjet? Jedne Marine Milovanović koja je direktorka škole i ne znam sad da ne nabrajam koga sve imao nameru da predloži. To su sve ozbiljni ljudi. Sad ću tek iz kuda, a ne znam ni ko su ni šta su. I za čega su sposobni i gde su se dokazali i pokazali. Da ne razumete šta želim da kažem. I hoću da ovaj nacionalni savjet, tako se krenu, bude ozbiljan, pa kad pogledate listu, kad pogledate naši gunjeći, pa vidi, ajde da vidi, ima nas, jaki smo i obrazovani smo, a ne da budemo druga, najneobrazovanija nacija u Srbiji. Ja, o tome vam govorim, mi treba da i kandidatima na listu povučemo, ne zato što je u kudu pa tancuje, ne zato što je treba. Ne, nego zato što ima ozbiljno i privatnu, i profesionalnu, i bilo kakav uspeh u karijeri. To privlači glasače. Mislim da se jasno, da to svi radi, pa pogledajte, možemo mi imati i jedan broj i drugi, ne kažem. Ali kad pogleda neko lista, kaže, pa da, ovo je glavna lista, ovo su Bunjevci, zato ću izaći na popis, zato ću izaći na izbore. A ne, ja ne poznajem te iskuda, što misli kako ih naši građani poznaju, ne poznaju ih nikom. Pošto vodimo polemiku, dozvolio mi je Dragan da kažem rečenicu, polemiku vodimo očigledno, on je sedmi put. Znači, ove koje sam nabrojao, mogo bi troje da izvojim, ja sam ovako nabrojao, koji su manje aktivnija, jer kao Bunjevka, već ovaj Bunjevci Novi Sad, ne znam, možda Ljutovo, mogo bi dvoje, troje da izvedem iz ovoga, a rekao sam treba uvesti ove koje nisam nabrojao. Znači, to se može dogovoriti. Ovi koje sam nabrojao čine Bunjevce. Ovi koje sam nabrojao čine Bunjevce. Hoćete kazati da Bunjevka ne radi? Hoćete kazati da BKC Bajmok ne radi? Hoćete kazati da BKC Novi Sad ne radi? Hoćete kazati da ne nabrajam dalje ko ne radi? Da Kolo ne radi? Izvinite, molim vas. Ko je taj ko ima u Katino ime pravo da predloži nekog da je on pametniji od onog koji je kod Kate? Jer on je, ne znam koga bolje pozna. Izvinite, molim vas, pozna one koje je vidi kod Kate i koje je video u Novom Sadu, koje je video u Bajmuku i tako dalje. Dakle, Bunjevce ne čini Srpska napredna stranka, nije bilo koja druga stranka. Bunjevce čine udruženja Bunjevaca. Zajednička lista svih udruženja. Po jednog. Možda bude, ne mora biti iz udruženja, nego koga predloži. Možda bude i onaj koga predloži Veljko. Dakle, nikakav problem nije. Ali ne predlažu troje ljudi, 19 ljudi. Nego 19 ljudi predlažu 19 ljudi. To je princip koji ja podržavam i predlažem. Pa ne piše tako, ne piše tako da Srpska napredna stranka treba da vodi izbore, to piše po zakonu. Kažeš koga onda izbaciti? Ajde, molim. U osnovu da nekog izbacimo, znači nema tu izbacivanja. Nema toliko mesta koliko ima udruženja. Nema tu toliko izbacivanja. Dobro, možda mi nešto reći? Ajde. Ajde, prekinete s tim. Žuljević. Ja sam ja, diskusija prelazi u krajnost. Ja se javio i davno. Ajde sam malo se vratio mirnije. Osnovna delatnost naša, nije samo kultura, a ovo što ste ovde malo pre nabrojali, 70% se bave isključivo kulturom. Mi imamo ovde u tom delu i jezik, informisanje. Znači, moramo voditi računa da se ovde ne bavimo samo kulturom, nego sa kompletnom celinom. Po meni,
ako treba i petoga Branka može ubaciti. Ovo nisu predstavnici, nego jedna predstavnici organizacije koje najaktivnije rade na opstanku Bunjevaca i po svim tajim segmentima, ne samo po osnovu kulture. Jer ovo što vidimo ovdje udruženja, najveće samo kroz kulturu se bave, zahvaljuju se njima, nema problema, a zato me ono i predstavnike i kulture u tom delu, u tom telu koje će predlagati na jedinstvenoj listi da idemo. Ja sam svakako za jedinstvenu listu. Ne ovako pojedinačno, svaki član na spisku kao aktivnosti Bunjevaca da predstavlja jednoga, predlaže jednog. Mislim, prešli smo totalno krajnost. Mislim, ova četvorka ili petorka, ja bih Branka ubacio u taj deo, pošto je izuzetno aktivna, to, ja kao ono s koji su najaktivniji, ali sveobuhvatno, ne jedno ovu stranu. Znači, znamo predstavnika nacionalnog savjeta da ne pričamo u tom delu zašto. Jezik koji je nosio, nego ona je nosila. Ko nosi obrazovanje, ona nosi obrazovanje. Bunjevci u Somboru nose Bunjevci, to nije jedinka, to nije grupa ljudi od pet ljudi, to je grupa ljudi od stotinu aktivnih i tako dalje. Kod nas matica normalno. I zato je Mirko, zato ispred informisanja i političke stranke, to je baš dobro i predlog bio. A ne ovaj predlog 19 članova, svako po jednog delegira, to je apsurdno, totalno nelogično, nelogično i neprihvatljivo. To je već moje mišljenje. Dragan, pa Branko. I onda Saša. Možda se od dva nepomirljiva stava, ali ukoliko ne dođe do nekog približavanja, tu jedino ostaje da se podele na četiri dela, ljudi izađu na glasanje i prema svojim rezultatima dobiješ koliko si dobio mandata, koliko si jako, mi pričamo, jaki smo. Prvo, kada bi govorili o zaslugama, prva je Kata Bunjevka među prvima. Ovdje se Branku daje milostinje, evo ti si peti, pa da ćemo ti. Ne, da, ali Branko je izlazio na izbore sam i znači to, to je neka velika razlika. Mi da vidimo ko ima šta, a ovako đuture, mi smo svi zajedno pa ćemo posle. Ne, po meni. Za Suzanu se slažem, dokazala, pokazala da zaslužila da bude predsjednik, apsolutno sam zadovoljan njenim radom, puno stvari uradila i to apsolutno podržam, ali ovo je nešto kao da se mi podelimo sa rođendanski pokloni, pa se podele i ajmo dalje. Pa nije to dovoljno, bez obzira na obrazovanje, bez obzira na... Nismo svi isto, nismo svi ni doprineli isto, ni ovdje nismo doprineli. Nismo doprineli. Ipak prva lista je možda bilo i to je podeljeno. A da li je to podeljeno realno prema osvojenim glasovima? Ne, na kraju smo mi u Subotici katastrofalno imali, na kraju odjednom je Sombor možda i na uštrb Subotice narastao delom, delom možda nekim drugim putevima, ali to je pitanje. Treba da izađemo da mi vidimo svako i spominje Srpsku naprednu stranku, pa ne možemo se mi sporediti sa ljudima koji su vlast, koji imaju finanse, koji imaju ljudstvo, koji imaju sve. Mislim, to je iluzorno pričati. Treba da se ugledamo na njih, treba nekim stvarima pozitivnim, sve što je dobro, da se ojačamo, da budemo jaki, da ne budemo, što se rekao, veliko drugi po obrazovanosti, ali od nazad, ali mi moramo da vidimo snagu. Ne možemo mi ovako da mi delimo, nećemo kudove, nećemo, tamo neki ljudi su koji dolaze na Duženac, koji su aktivni učesnici, koji puno, nisu svi sigurno zaslužni, ali ima ljudi koji bi sigurno mogli da doprinesu možda neku više od nas ovdje. Po meni, ako nema dogovora, izađu te 4, 5, 6 famozne lista i vidimo na izbor i mi ne znači da se posle ne možemo isto dogovoriti i ko će biti predsjednik, ko će biti predsjedništvo i ostalo. To je moje mišljenje. Hvala, Dragane. Saša, pa veliko. Samo jedno pitanje, evo neću neka, evo Mirko može potvrditi kako je ovaj sastav nacionalnog savjeta sastavljen. Da li za stolom pregovaračkim ili je otići pozivani svi budovi, neko mi to odgovori. I da li je ovaj sastav dao najveće rezultate do sad, baš na način kako je formiran? Evo, pitao se mi da odgovorim u jednoj rečenici, jedno što ću javno, jasno i glasno kada, iako sam mislio da to zadrži za sada. Na toj zajedničkoj listi u Subotici Matici smo dali tri mandata, dotle ranije. Matica je učestvovala uvek samostalno, imala je jedan mandat. Uvek. Nije tačno. Nije tačno. Pogledaj, ja pamtim izbore. Ali, tri mandata je dobila Matica, zaslužno. Svi koji su iz Matice tu, svaka čast, i podržavam, ja bih predložio.
Dakle, nije reč o tome pojedincima. A 100 glasova iz Subotice, za razliku od 4 prošli put, otišlo je Bunjevačko kolo. U čemu mi pričamo? Alo? Mirko, neko vrši isti. Pre toga su bili izbore, ja sam sa dve nedelje stražio izbore i dobio sam 3 mandata Matice. Tri nedelje, samo Matice. Matica je išto u izbore 3 mandata. Branko, Branko, da, Branko, pa ja. Subotica pozicija i nismo se mogli. Slušamo Branko. Ja mislim da je praktičnije da sa dve liste se izlazi i to da jedna lista bude subotička, a druga lista da bude subotička. Bro, Branko, zajednička. Da je prekini. Da, smo skašali. Prekini, nemo da te mi slušati. Pa on uskače 17 puta. Tišina. Pa sjutio. Mirko, molim. Onda bi na neki način subotičani se dogovarali o kako i na koji način će raspodeliti onda je deo mandata koji im pripadne po ovaj izbor, završenom izboru, a isto tako Somborci će se dogovoriti koliko mandata na bazi ostvarenih rezultata će oni međusobno podeliti. Ja, moj predlog je tako. I imamo dve liste onda. Sašo? Pa je ovako, ja sam... Ja se moram podsjetiti sad prošlih izbora, kada je bivalo rečeno da će Bunjevci ići svi zajedno, pa se u zadnji čas ta lista Bunjevci zajedno, ne znam na čiju inicijativu, o to možemo pričati, je napravljena mimo Somboraca, bez neke konsultacije čak sa nama, ali eto tako ispalo kako ispalo. Pa je rezultat bio koji jeste, kako ste vi Mirko rekli, sad malo pre da smo mi eto imali u Subotici 100 glasova. Imali ste, pa dobro, pa imali... Nije problem to. Pa to je... Nema isto je tako, lista zajedno, Subotička imala i u Somboru glasove, pa i mi ne smatramo da je to ništa posebno loše. E sad, spisak koji je kolega Mirko Bajić malo pre pročito je vrlo jedan sveobuhvatan spisak, ali bi to bio prikladan spisak za festivale, za određene festivale koje mi treba da organizujemo i pravimo, na kraju krajeva mi zovemo kad smo u Soboru domaćini mnoge od udruženja, dolazimo u Suboticu, bili smo na Dužionici Bunjevačkoj okolo i to je lipo i to je tako, ali to nije predstavnici udruženja građana nisu da kažem verovatno najadekvatniji da vode savit koji radi daleko ozbiljnije poslove. Moram sad malo ovo Branku, kako je Branko predložio, znači ja sam u Subotici čuo na određenim divanima kad smo bili na ozbiljne divane vodili nema somborski i subotički Bunjevaca. Pa smo u drugoj polovini ovog mandata došli do toga da smo zaista lipo, čestito i valjano sarađivali, neke razlike smo prevazišli, neke smo razlike, da kažem, zarad opšteg interesa. I sklonili u stranu i rezultati su bili odlični. Do kraja ovaj savit je zaista napravio vrlo ozbiljne rezultate, mislim da nijedan savit nije napravio osim možda prvoga, kad je osnovan savit, mislim da je jedan od najuspešnijih savita. Dakle, ja sam tu svakako za jednu jedinstvenu listu. Iskustva govore da su mnogi nacionalni saviti koji su imali jedinstvenu listu imali posle toga mira i da miran tok rada da su ostvarili ozbiljne rezultate i ne vidim razloga zašto bi sad kad smo konstatovali da nema somborskih, subotičkih Bunjevaca, ni bajmačkih Bunjevaca, da su svi Bunjevci, da sad idemo na dve liste, pogotovo da dirigujemo tako nešto po geografiji. Pravo da vam kažem, nama ne smeta, to mi smo prošli put uzeli 6 mandata. Nije nama strano da idemo sami, ali mislim da nema smisla da idemo sami, čak i po cilju da imamo mandat manje ili tako da
ne vidim razloga, nismo mi gladni mandata iz Sombora i treba da idemo na jednu jedinstvenu listu. Moje predlog da idemo na jedinstvenu listu, pa sad i da nastavimo raditi, a nadamo se da svi koji smo ovde prisutni, da imamo te, da kažem, intelektualne, mentalne snage, da ovo što smo dobro počeli, da nastavimo. Ako neko baš ne vidi to, tu koheziju, ja tu nisam kriv, ali zaista predlažem i pozivam sve ovde prisutne da prihvatimo tu jedinstvenu listu, jer nas druga polovina mandata, imali smo, kažem, problem, nije to bilo lako prevazići, ali pokazali se ozbiljni rezultati, mislim da smo sad u jednom zaletu, da su novi ozbiljni zadaci, još ozbiljni zadaci pred nama i da jednostavno nastavimo raditi uz normalno jedno osveženje kadrovsko, da pametno to uradimo, da popunimo neke, da kažem, možda slabe tačke, da ojačamo se, da kažem, u ljudstvu i da, pa i da proširimo, i naše odbore, da ih osvežimo i da krenemo s jednim iskustvom i friškim snagama dalje. Eto, toliko. Hvala vam. Hvala lijepo. Sandra. Pa ja sam samo htjela da kažem da sam napisao za tu, znači, tu nema Sombora, Subotice, Novog Sada, ne znam ovog sela, u krajnjem slučaju to su Bunjevci i Bunjevke u Mađarskoj. Mi smo svi jedan narod. E sada, tu može da se pojave svakako neka druga lista, kako se, jer ja kad sam radila na UEK-u, ja se sećam jedne godine je bilo 8 lista. 9. Znam da sam sedela u studiju i samo ste se smenjivali svi kako ste mogli. Mislim, to je sada nebitno i mi ne moramo da imamo dve liste. Možda neko ovde ne zastupa ovaj jedinstveni stav, pa neka ide na tu drugu listu. Mislim, sve je to stvar dogovora, ali mislim da ovaj savjet je uradio nešto što niko nije smatrao. Tu konkretno mislim na uvođenje jezika kao službenog jezika i mislim da je to kruna svega i sad mi sad moramo, jako smo dobacili strelu i sad moramo ići mnogo dalje. Eto, samo toliko. Još neko nešto želi da kažem? Možemo da ja još jedan red. Mislim, dobro je da ovo izdiskutujemo. Smatram da je jako važno da izdiskutujemo. I zamolio bi Veljka da ne postavlja stvari ispred politike vladajuće stranke. Ovo nisu izbori za Srpsku naprednu stranku. Ovo su izbori za Bunjevački nacionalni savet. Pa ne, dakle, pa ne možeš mi staviti ustav. Dakle, tako si rekao. Neću, pa rekao si isto kao Srpska napredna stranka. Pa nisam rekao šta. Rekao si isto kao Srpska napredna stranka. Pa ćeš vidjeti. Izvinjavam se, eto, nisam rekao. Nema problema. Ja sam samo rekao da metodologiju za privlačenje glasova treba da se ugledamo na metodologiju. Dobro, eto, slažem se. Ili je ovo zbiljna metodologija? Slažem se, slažem se. Evo, ićemo od kuće do kuće, platit ćemo i nosit ćemo kilo šećera. Ne znam ko će platiti. Okej. Znači, slažem se sve što si rekao, ali, evo, slažem se i da bude jedna lista, sve. Ali ne može tako biti. 5, 5, 5, 5. Ne, evo, jedna lista nek bude 3 Matica ko što ima, 2 Branko, uvodimo ga u igru, 4 Kolo, 5 Suzana, 5 SBB, odričam se jednako. Evo, i to je 19. Evo, može biti jedna lista. I se slažete? Sad ćete vi skočiti, ne može. Hoćete 5, 5, 5, 4... Ko to određuje? Ne. To je dogovor. Određuje niko. To je dogovor. Čekaj. Ako ne govorimo dogovor. Mi bi imali 4 da nas Sombor nije zezio. Ako neće, ne mora. Jadranko. Evo, ovo je dogovor. Evo, dogovor je ovo što ja predlažem. Pridružujem se, neću više da karikiram ovo stvari, ali karikiram. Pridružujem se Brankovom predlogu. Korigujem moj. Dve liste. Jedna lista za područje Sombora, ne somborski Bunjevača, nego područje Sombora, jednu listu za područje Subotice, svi zajedno u Subotici i svi zajedno u Somboru. U Somboru nije samo Kola. U Somboru 4 udruženja ima koje rade neka bolje od Kola. Prema tome, evo predlažemo, dve liste
jedna somborska, svi zajedno. Samo jedno pitanje. Pondite samo. Sad se diskutuju u jedan glas. Samo da postoji pitanje vezano za ovaj predlog. Jer onda Subotička lista ima 19 predstavnika. Ne, pa 19, jedno i druga 19. Pa koliko dobije? A ne, ne, predstavnika ovih, da li se Subotička onda lista? Da nastavim tvoje izlaganje. Zato postavljam pitanje. Isto kao što je bila. Da li će ona, a zašto je problem u ovakvom da bude isto kao što je bila, a ako će mi samo kao Subotička lista, onda mogu da ospadnu svi kudovi i sve ovo. Nisi mi dostao, nisi mi koji za sretanu. Ne, vidi, ajte da uozbiljimo stvari. Evo, završavamo ovim. Neću više diskutovati. Neću više diskutovati. Evo, nema smisla. Prvo, ne može se nikom zabraniti da ide na izbore, ovo su izbori koji su raspisani, svako ima pravo, može Blaško, može Ligaški bunjevci, mogu i Jugoslovenski bunjevci, svakoga je to bilo, ne znači da neće i biti. Prema tome, ne može se nikome zabraniti da ide. Moram da vam kažem, onima koji to nisu prepoznali do sada, na prošlim izborima za lokal, jedina stranka koja Bunjevce predstavlja, ozbiljno predstavlja, Savez Bački Bunjevaca, išla je samostalno, u okolnostima u kojima je Srpska napredna stranka vodila glavnu priču sa našom decom. Mi smo dobili 1700 glasova. Nisu glasali za nas ni Mađari, ni Hrvati, nisu ni Srbi su glasali za SNS, glasali su Bunjevci. Prema tome, da mi sad kažemo da to nije važno, jeste važno. Imamo dva odbornika, zato da imamo tri što smo dobili više glasova nego što je trebalo. To vam je poznato. Prema tome, ja da svedem priču na prostor. Ne može biti troje ljudi, četvoro određuje 19 za ceo savet, ne može. Može biti dve liste, Somborska, Subotička. Ako Sombor ide posebno, da može. Svako ima pravo da ide na izbore. Jedina varijanta, jedina stvar koju želim da se dogovorim, bez obzira ko kako bude išao, svi zajedno pravimo posle nacionalni savet. Zdravo, neću više. I kandidat naš isto, kad bi išli samostalno, bilo bi suzano. Dakle, ne možemo se mi igrati time da će Janko, Marko i Pavle odrediti 19 ljudi i to čini savet. Izvinite, molim vas. Dosta, hvala. Mi smo ovde na nacionalnom savetu. Mi ovde stalno, neki od nas stalno spominjamo političke partije. Spominje se i SNS, spominje se sad i Savez Bački Bunjevaca. Spominje se sve one stvari koje ne treba u suštini da se spominje na nacionalnom savjetu, pa to je vezano za politiku. Jer nacionalni savjet ne vodi politiku, nek se nacionalni savjet bavi pitanjem Bunjevaca, to je jedna stvar. Druga stvar, svako od nas ovde legitimno može da ima svoj predlog i svoje viđenje budućeg nacionalnog savjeta. Mi iz Sombora smo izneli svoje viđenje i naše mišljenje je da nacionalni savjet treba da bude zastupljen u formatu u kom je zapravo Veljko predložio i s kojim smo se mi složili. To je dakle naša platforma. Imali smo dobre rezultate u proteklom nacionalnom savjetu, nismo se svađali zadnje dve godine i čiji se nismo svađali, ostvarili smo sjajne rezultate. Ako je to nijedan, članovi tih udova i udruženja su bili implementirani, oni najbolji, u resorne odbore, ili kako bi to nazvali, savete, ili u te naše organizacije, oni su pokazali da su sposobni da rade. Mi od našeg predloga, znači, nećemo odustati, smatramo da je najbolje u ovom trenutku, pošto znamo da neki drugi nacionalni saveti vode i takako agresivne politike, da je najbolje da Bunjevačka nacionalna zajednica u ovom trenutku ide zajedno i složeno. Tim ćemo pokazati jedinstvo Bunjevačke nacionalne zajednice. Interesantno je to da kad god se približavaju neki izbori za nacionalne savete, mi se uvek posvađamo. Uvek se posvađamo. Upravo je ovo istorijski trenutak gde svi kažemo da smo za jedno bunjevačko jedinstvo, a ovim pokazujemo da nema somborskih bunjevaca, subotičkih bunjevaca, bajmočkih Branko, onda bi i bajmok trebao da ima svoju listu, bajmočku, a ne subotičku, samo da ti ispravi. Znači, ovim bi pokazali da svi Bunjevci ovde pokazujemo jedno jedinstvo. I sa tim idemo jače u budućnosti, tako se branimo od ove asimilacije koje vrše svakodnevno nad nama. Postoje razne metode, to i vi čujete, ja te metode neću spominjati. Čime se služe neke druge nacionalne zajednice, pogotovo ove koje nas usporavaju, naš identitet.
Očekamo da nam država naredbu ponuči. U tom smislu treba da odgovorno pristupimo ovome, da dokažemo našoj matici, našoj republici, da ovde Bunjevci postoje i da će postojati i da je samo jedinstveno možemo da pobedimo. Eto to. Hvala. Koje ste ikrađe? Pa teo sam samo izbudio Mirku i predlozi pošto su kontradiktorni. Znači, on kaže nemaju četiri dobroveče, a vamo, kad akcijici, ako izbaci se Sombor iz kombinacije, onda mogu troje. Mislim, to je vam pa. Mislim, nijedan produkt, onda smatram da nije argumentovan, nije dovoljno argumenta, nije konzistent. Znači, jedini je predlog koji sam ja dao. Ja ću ostati pri tom predlogu i ja ću tako i pokušati da formiram listu. Ako želi, ja zaista mislim da bi svi trebali da proporcionalno uskupu, kako se predložio na početku, učestvujemo u listu. Da posle nema majorizacije u nacionalnom savetu. Ja prepoznajem pokušaj majorizacije iz predloga gospodina Bakića. Što se tiče nas u Subotici, pa ja tako mislim, meni su kroz braće Bunjevci iz Sombora, zašto se ne bi našli Sombora? Ili na listi gde sam ja? Ili bilo ko od vas? Meni bi bio čast da svi vi koji ste u nacionalnom savetu sada odbudete ili većina vas u savetu, koji smo ne smatrali da vas. Ja ne vidim razlog da mi sada kvarimo nešto, menjamo konja koje dobija, pa niko ne menja tim koji dobija. Ovo što ću da mi kaže da promenimo ceo sastav. Zašto? Pa ovo je pokazali se ovim pregledi, znaju da dribluju, znaju da daju gol, imamo i odbranu i sredinu i napad, da prenese na fudbalski, sportski ovaj teren. Zaista ne razumeo predlog. Ako ćemo jedinstveno listo, onda ćemo dovesti 19 ljudi koji ne znamo šta znaju da radi. Da, da. 16 ili 15. Eksperiment. Znači, uvodim sve nešto, pa znam šta stoji za toga, što tam ja između redova kad neko pogovorim. Bavim za politikom od dana. I uopšim ozbiljne funkcije. Nisam tim odbiti zato što ne znam da pročitam ko šta mislim kad kaže jednu priču, drugu mislim to znam. I ja čitam šta mi je to hoće. I ja na to neću pristati. Niti ću pristati na bilo koju listu da će matici imati tri pišljiva mandata. Zato što znam da mogu sam da idem, napravit ću najmanje 6-7 dana. Eto je garanta. Mogu da potpišem ovde sad, da konvertiram. Dobro, Veljko, jesam izvršio. Ako jesam, Saša? Pa evo ovako. Znači ovde koliko sam ja video do sad u diskusiji, da je tu zaista većina da se ide sa jedinstvenom listom, osim grupacije oko našeg uvaženog člana Mirka Bajića, koji je čak predložio dva modela, ali sam da se ne ide pod jednu listu. Pa je u svemu tome došao u napast da određuje i listu i Sombora, ko sve treba da bude na listi, sve to zajedno, ne vidim. Evo, Mirko, ja vas pozivam da i kolege iz, što kaže, grupacije Mirkove, da se malo tu sad uozbiljimo, da ne budemo toliko destruktivni, da shvatimo da smo krenuli jednim dobrim putem i da, evo, ja vas pozivam da se pridružite, da izađemo na jednu jedinstvenu listu, da uvažimo ovo što smo zaista u poslednjih godin i po dana, da kažem, kulturno, krasno, lipo radili, bez neke velike trzavica. Nismo uvek isto mislili, ali Bože moj, ne treba uvek da isto mislimo, ali smo iznedrili dobre rezultate, pogotovo, kažem, u poslednje vreme. I ne vidim zašto sad treba menjati sistem, da li iz nekih ličnih interesa ili nekih drugih interesa, pozivam sve nas ovde da svoje lične interese u ovom trenutku, kad je ozbiljan trenutak, novi izbori za nacionalni savet stavimo malo u drugi plan i da ponovo kažem, evo, pozivam vas da zajedno izađemo na te izbore kao što su mnogi nacionalni saveti izašli koji postižu vrlo lipe rezultate. Eto toliko, hvala vam. Pa dobro. Ja bih vas molio da kad pratite diskusiju, onda pratite
Dakle, ja sam predložio da bude zajednička lista, a ne da sam ja destruktivan u tome. Ja sam predložio da bude zajednička lista. Ali ne zajednička lista takva koju će odrediti troje ljudi. To nije zajednička lista. To je onda lista troje ljudi. Četvoro. Suzane, Veljka, tebe i mene. E, ne može. Dozvoli da završim. Dakle, predložio sam da bude zajednička lista svih onih koji rade. Nije rezultat ovog nacionalnog saveta. Sastanak, dakle, pozdravljamo. Ja se izvinjavam, stvarno moram da idem, ranije sam ovo zakazala. Prvo nam je bio četvrtak, pa opravdano smo. Meni je bilo drago što sam sarađivala sa svima vama. Da li ćemo se od 13. novembra videti ponovo u ovom sastavu ili u nekim drugima, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju sarađivat ćemo i vidimo se i ja sam i dalje pri mom predlogu. Prijatno! I završavam time. Nemoj upadati u reč, nisam ja tebi upadu u reč. Sačekaj, molim te. Rezultati ovog saveta. Ajde da mi jasno i glasno kažemo. Otvoreno da kažemo. Rezultati ovog nacionalnog saveta su Suzanin rad. Ništa joj u jeziku, na primer, nije pomoglo kolo. Ništa. Da ne nabrajam druge. Čekaj, ako govorimo o zaslugama, zasluga je Suzanina. I Suzana će biti predlog za predsednicu saveta. Ne daj Bože da ne bude ponovo predsednik nacionalnog saveta. To vam ja kažem. Prema tome, ne mogu se u savet uvući oni koji nemaju tri čiste za savet. A ima takvih i sad ovde, koji nisu ni dolazili. Ni odazivali se nisu. I sad će oni biti na predlog Janka, Marka i Pavla. Ne može. Jedinstvena lista, ali takva koju predlažu svi koji rade. Ne troje. Nabrojao sam. Nabrojao. 19. Tako je. Može neko... Ne grupno, molim vas. Nazovi ti to glupošću, nemam ja ništa protiv. Prema tome. Može biti jedinstvena lista, ali ne na predlog četvora ljudi. Ti tvoju listu formiraj političku i bit će druga lista. Ajde, nemoj da skačem. Do sada tebe slušati, ne možete slušati, to je celo vreme. Ajde, molim. Malo reda. Jedno pitanje, evo, samo da mi gospodin Bajić odgovori kad će nastaviti. On kaže Subotička lista i Somborska. Evo, vraćam se na moj predlog. Jedna lista. Ajde, sad mi reci. Evo, jedna lista. Jedna lista. Ko će tu da formira listu? Jedna lista. Ja sam nabrojao kako da formiramo jednu listu. Ne dolazi onda, ja neću tako jednu listu da dolazi, da ja imam jedan glas u savetu i da dolazi 18 nepoznatih. Pa neko nek ti da pravo da daš njegov predlog. Pa neću ja tu listu podržiti. Pa sad ja treba da prihvatim da ti daš predlog Petrovu. Ovo je predlog, ja neću taj, gotovo. Pa nemoj, pa ne. Ja sam predložio jednu listu, jedna lista, svako da predloži po jednog. Hvala. Ma da, ono. Miroslav Vojnić, Hajduk Marača. Ako se kako mi sliku šaljamo? Kako je Imamo li još diskutanata? Dvoje su izašli napolje. Nikola Babić. Ako nisam nekoga uzem u reč. Pa vidite, ja bi, što kažu u ovom delu, se na dva aspekta osvrnuo. Prvo što se tiče zajedničke liste, jedinstvene liste i tako dalje. Sve dok sam od prvog saveta pa dalje, tu dogovora nema. Tu, bez obzira kakav sastav bio i tako dalje, tu se dogovoriti oko toga nema. Prema tome, bit će, kao što je i bilo i ranije, da li će biti 2, 3, 4, 5, bit će toliko lista, pa idemo na jedan drugi boj. Ali što mene tokom posebno u zadnje vreme, što je nesporno, što su postignuti rezultati ovog nacionalnog saveta, a to je što Suzana ovde, što kažu i
skromna i vodi računa o svima nama koji smo ovde. Mi imamo 4 oblasti za koje kao Nacionalni savet pred ovom državom treba da odgovaramo i da postižemo rezultate. Mi u sferi obrazovanja, vrlo tanki, často ovo spomenuta Jadranka i tako dalje, ne znam dalje ko. Ajde, evo, ti si više to i prihvatam sve to. Prema tome, dvoje, troje nije dovoljno. Nije dovoljno, to, Veljko, to se slažemo. Dalje, sledeća, to je kultura. Evo vidite, što kažu, Katu, mene i tako dalje, koji smo od prvog saziva. Mi smo na kraju. Znači, trebaju nam svežije snage, energičnije snage i tako dalje. To je jedno. Zatim, informisanje. Ja uvek to moram da kažem, ističem, mi smo, falim te Bože, imamo informativni centar i imamo da on sasvim, ta ustanova radi i tako dalje, postiže rezultate. Evo, ima i posle Mirka došao je, Boris i tako dalje. Ali ne smeta da to više još pojačamo. Službena upotreba jezika i pisma. Nosici je bila samo Suzana. Malo je saradnika imala i tako dalje. Prema tome, hoću da kažem ovo. Mi kad predlažemo liste, mi bi trebali da znamo već ko je taj koji može da ponese. Da kad Suzana ima poziv, da li iz ministarstva, da li iz neke škole i tako dalje, koja je to osoba iz Nacionalnog saveta koja može da ide i da predstavi savet. Isto tako je i u kulturi. Prema tome, mi moramo imati kadrove. Ljudi moji, to i ja sam kum svega toga, nisam uspevao. Baš iz ovih razloga, moj, tvoj, njegov, i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, ja znam, puno puta Suzana me nazove, da li ja mogu da odem. Pa ne mogu ja, čovek od 80 godina, da idem od škole gde su deca u osnovnoj školi i tako dalje, pa to ne ide. Prema tome, trebamo da imamo sada jednu ekipu kadrova, da znamo ko će biti dvoje, troje, u obrazovanju, već sam spomenuo, u kulturi, informisanju, ko će biti sa Borisom i tako dalje, mislim, tamo već lepo funkcioniše, to je sad već preduzeće. Na službenoj upotrebi jezika i pisma, treba jako puno raditi. Ko će sada taj biti? Evo, čitam danas skup slavista u Beogradu, dobro bi bilo da je neko otišao tamo da bude. Ko da ode? Pa ne može Suzana uvek da ode. I da ne kažem sve to. Prema tome, po meni su to dva aspekta. I još jedan put da završim. Znači, dajmo da osnažimo savet, ali da vidimo ko će moći da radi i da odvoji vreme, a ne da kaže da je stalno zauzeti, da ne može i ovo i ono, i onda držne daj ko će i tako dalje i tako dalje. I oko ovih lista, ja lično mislim da tu se treba sesti, dogovoriti se, ali mislim oko lista, da li će biti jedna, dve, tri, tu dogovora neće biti. I samo da kažem da završim svoje, Suzana, ne znam da dozvoljavaš, ja sam to i predsednici rekao, da ja sa ovom sednicom, ja završavam svoj mandat, ja nemam više ni snage, ni fizičke, ni zdravstvene, niti imam neke vizije da ja mogu da uskočim kada budem pozvan od predsednika ili bilo kog saveta i tako dalje. Znači, sa ovom sednicom ja završavam svoj mandat u Nacionalnom savetu. Smatram da od 2003. godine do danas, da je, mislim da je to, dosta sam grešio i dosta sam vas puta sigurno i uvredio i tako dalje. Prema tome, ja lično mislim da je tu još malo ostalo od tog prvog saveta, tu je Mirko, tu je Marača, tu je Kata, to je, molim, nisam više nikog zaboravio, prema tome, ali evo, ja sa svoje strane, ja vam se najlepše zahvaljujem na saradnji, uvažili ste me, trpeli ste me, hvala vam.
Ja bi samo prekinila ovaj detalj i puštam dalje diskusiju, ali imam osjećaj i odgovornost da se Nikoli zahvalim puno na svemu. Da kažem da mi je jako žao što odlazi. Da je barem to činjenica da imamo mogućnost počasnih članova Nacionalnog savjeta i svi oni koji su učestvovali od prvog, a dalje osjećaju da ne mogu, da li je tu pitanje zdravlje ili neke druge obaveze, ja bih volila da prihvatite to, ali da budete počasni predsjednik, jer vi ste bili naš prvi predsjednik. Dok ste živi, da budete s nama. Hvala lijepo, Suzana, to kako savjet odluči, ja ću pogledati. Kao i svaki put. Hvala ti. I hvala vam puno na svemu. Hvala. Saša je ti pa Mirko. Pa evo, prvo, pre svega, zaista da se Nikoli, evo, zahvalim. Nikola je jedan od prvih Bunjevaca i Subotice koje sam ja upoznao preko mog pokojnog oca i da kažemo od početka smo i kolege i agronomi i tako da smo imali i imamo zaista jedan divan odnos od početka. Nikola, veliko vam hvala još jednom na svemu što ste učinili i za savjet i za celu bunjevačku naciju. A da se vratimo na ovaj temu, pošto ovdje smo sad razmenili mišljenja, stekao sam ja jedan utisak, ne bi želeo da prepustimo nekom slučaju, ja predlažem da zakažemo jednu, da kažem, koordinaciju, da vidimo da li možemo ići na jednu listu, kako su mnogi savjeti išli, pa kažem, ja gledam pozitivne iskustva i drugih, ne moramo biti zatvoreni, gledat samo nas ovde, pa da pokušamo da vidimo da li ima elemenata da se dogovorimo. Očito jedna velika većina ovde ima ideju, ali ne treba shvatiti to kao majorizacija. Zaista, evo, pozivam Mirka Bajića i grupaciju oko Mirka Bajića da sidnemo zajedno, da pokušamo da vidimo ima li elemenata ili nema i da uložimo svi napor, određen napor, da ne gledamo samo lične interese, moram da podvučem, pritom ne mislim na grupaciju, ne mislim na sve nas, i da nađemo snage i da izađemo zajedno, evo da vidimo to u neko vreme, da zakažemo, pa ćemo vidjeti. Da budemo sigurni da smo iscrpili sve mogućnosti. Hvala vam. Ja bih samo molio da se ne predstavljaju stvari lično, jer se to radi, ne radi se ni prvi put i to nije dobro. U tom kontekstu podsjetit ću samo na jednu činjenicu. Kada je ovaj nacionalni savjet posle izbora koji su bili takvi kakvi su bili, pravljen zajedno, evo ga u ODSID-i, ko je ručao prvi zajedno da napravimo zajedničku listu? Ti i ja. Čija je ideja bila da se napravi svi zajedno na izborima? Tvoja i moja, je tako bilo, i Suzanina. Čak smo išli ti i ja na ručak bez Suzane da napravimo dogovor oko tog da se napravi zajednički nacionalni savjet. Kako sam ja posle prošao, to neću da divanim, to vi znate bolje od mene, koji ste i kako je Suzana prošla. E sad, i sad ti si tek prošao. E sad, ti si prošao, dobro si kazao. E sad, kad čitate informaciju o onom što je samo zadnji ovo misle su urađeno. Evo, da vam pročitam ponovo. Ni jednog imena nema osim Suzaninog. Sve što je rađeno, radila je Suzana. Niko drugi. Pouzdano znam da, na primjer, Beograd, Ministarstvo kulture i informisanja, ja sam bio. Po političkoj liniji, pozvan sam bio ja. Jer sam predsjednik partije Bunjevačke. Znam da je Tribojić i potpredsjednik. Bio je prijavljen. Ja vidio kad sam bio tamo. E pa neko on izdivani šta je čuo na tom sastanku. Sad prema tome, da mi se razumimo,
Ja sam za jedinstvo, ali onih koji rade. A ne onih koji bi tili da budu zato što im je lipo. E, to je razlika u našem mišljenju. Ništa drugo. Ne može biti zajednička lista na predlog troje Marka, Janka i Pavla. To nije zajednička lista, to je lista onda Janka, Marka i Pavla. E pa nek Janko izađe sam na izbore, pa nek ostvari 6 mandata, 7. To je njegovo pravo. Daj Bože. Prema tome, da se mi razumimo. Ja se slažem, možemo mi razgovarati koliko da ćete. I trebali smo i do sad. Pa izbori se raspisuju u ponedeljak, ako niste znali. U ponedeljak počinju izborne radnje, ako niste znali. A mi prvi put o tom, evo sad, ko Bojagi sad, razgovaram. E pa ne može tako. I da vam kažem, ne možete vi ignorisati postojanje jedine stranke koje Bunjevce zastupa. Jer da nije političke stranke Bunjevaca, ko bi nas zastupao? Kad god su nas zastupali prvo radikali, znamo kako smo prošli, pa su nas zastupali socijalisti, znamo kako smo prošli, pa su nas zastupali demokrate, ja kumovo. I kad su nas, izvinite na izrazu, neću da kažem z, u mikrofon, onda smo napravili Bunjevačku stranku. I Bunjevačka stranka postoji, išla je samostalno na izbore, ostvarila je 1700 glasova i dva mandata, evo ga tu pored mene sidi još jednom. Pa ja se ne slažem. E pa ti se nemoj slagati, to je tvoj problem. Prema tome, ja vas pozivam, može biti zajednički i posle izbora. Ja sam za to da napravimo ponovo zajednički svi nacionalni savet, kao sad, po onome ko koliko snagu ostvari na izborima, to je pošteno. Zdravo. I nema tu više velikog divana. I svako svoje nek izvede na izbore da bude izlaznost 30%. Samo istine radi. Samo istine radi. Samo, kad već svi ustedaju, istine radi. Prvo je postala Bunjevačka šokačka, odnosno kao Bunjevačka stranka, koja je u prvom tom demokratskom višepartijskom sistemu ostvarila 5 odborničkih mjesta u Subotici, 2 u pokrajini, od kojih je jedan bio potpredsjednik. O tome toliko. I prema tome nemojte mi sad pričati ovo je savez, onim savezima, ovo je živa istina. I nikad više nemojte to da negirate. Nikad više. Pa gdje je to danas? Nikad više. Očigledno je, predsjednice, da ovo ne vodi ničemu, da će biti potrebno još jedno se, jer ovako možemo sediti do ponoći. Hvala. Izvinite, molim se. Pa je ovako. Pre svega, Mirko, nije istina da mi ne bilo koji način ne podaštava postojanje Saveza Bački Bunjevaca, zato vas i zovemo. I mi bi zato da da divanimo i da nađemo tu zajednički jezik. Što se tiče onog dogovora koji je prošao, kako je prošao relativno neslavno, posle svega toga lista je izašla, pa izašli članak u Politici sa vašim da kažem, mišljenjem da Somborci, oni eto nisu tili zajedno, ni istinu da nismo tili, ali je u redu. I rezultat toga je bio tih naših 6 mandata. Ja neću ulaziti zašto je izlaznost bila takva kakva je bila u Subotici i nadam se da ovaj put ovaj neće, ali sve to što ste rekli nije toliko važno. Evo, treći ili četvrti put vas pozivam na jedan ozbiljan divan i da nađemo zajednički jezik. Bez ikakvih ultimatuma kako ste ovde izneli nekoliko stvari, ovo ne može, ovo može, mi imamo, što kaže, kapaciteta da se dogovorimo, nadamo se da ćete imati i vi kao predsjednik stranke Bačkih Bunjevaca, Saveza Bačkih Bunjevaca. Ne vidim razloga da Savez Bačkih Bunjevaca na čelu s vama sad tu bude neki remetalički faktor. Eto, još jedan red pozivam, hvala vam. Ja zaista nisam toliko kilometara prošao kao što je predsjednica Kuranđika kaže ovdje. I ti mi je koristio, također ima si. Ja sam možda bio malo puta, ali svaki put kad sam bio s predsjednicom nisam dobio neke rezultate. Jedan od rezultata je taj što je predsjednica izabrana u koordinaciju. Kako se to, ispravi me tačno, kako se to zove? Nacionalni savjet za kulturu.
Republički nacionalni savez za kulturu. Što je nama vrlo značajno, takođe bilo u radu Bunjevačkog nacionalnog saveta. Još je nekoliko mesta. To znači nije tačno da ja nisam išao. Znači išao sam u onoj meri ko sam bio pozvan, jesam jednom prilikom bio sprečen i rekao sam nisam mogao da idem tada, ali kad god smo išli, uvek smo donali neki zajednički rezultat. Eto samo to. Pa, koji je Veljko? Pa, odgovor da dam, pitao me. Izvini Veljko, daj da odgovor. Ajde, pa pitao si me. Opet mi ubacuješ ono što nije istina. Ja nisam za to da ne idemo, ja sam za to da ne, da ne idemo zajedno. Ja sam za to da idemo zajedno. Ali ne tako da ti predložiš pet, Suzana pet, ja pet, pa smo zajedno. Ne. Svi da predlože koji rade po jednog koji se dogovorimo. Onda smo zajedno. A ne kolo pet, Matica pet, Suzana pet, Mirko pet. I vidi kako smo zajedno. I onda se uvuku u savet i oni koji ne treba da budu u savet. Pa mi smo prošli izbore potvrdili da imamo... Pa i sad potvrdite. Dobro. E sad jedno... Veljko. Evo pitanje. Znači ja se su se gledam kada god me pozvala, išao sam. Kada god me pozvala, išao sam. Kad sam bio pozvala. I gledao sam da... Apsolutno Suzana, Alfa i ona, u prvom obraćanju mi rekla. Ja sam predložio zajedničku listu, pa nisam predložio Suzanu i predsednika, sve ostalo su bile diskusije u tom pravcu. Ali, ja tražim objašnjenje. Ako sada mi u Subotici formiramo jednu listu, ko će imati pravo koliko da predloži kandidata u listu. Znači, ta lista opet mora se dogovoriti. Da li će ta subotička lista biti taka da će onda svako udruženje predložiti jednog kandidata? Da li smo iscrpili raspravu? I u Somboru, svako udruženje po jednog kandidata. Pa nećete vi praviti istu Somboru. Onda smo zajedno. Onda ste došli u napast. Pa čekaj, pa... Onda smo zajedno. I na drugu listu. Pa da bi bili zajedno, morate biti s onima koji su s vama. Nije, pa to ne. Pa ne iđe, pa mi smo... Da li bi mogla i ja što god kazati? Ja kad čujem rič napast, oma se sitim jako lipi dana i moram se nasmijeti. Nema mi pomoći. Evidentno je da se vrtimo u krugu i da po pitanju ove tačke, odnosno dogovora koji izbora za nacionalni savjet u ovom trenutku odluku ne možemo doneti. Ovo nisu samo izbori, pa ćemo izaći napolje i potućemo se i na kraju ćemo manje više otprilike svi biti isti tu i otprilike u istom broju i razmeru. Može se tu trsiti ko kako hoće, a to je tako biti. I to se pokazalo ne da red. Možemo ići na krvi nož, i tog je bilo, i dogovarali smo se, pa smo ušli u savjet, pa smo se posvađali, o tom kako izgleda, izvinite, s vama radite, znam ja i moj kardiolog. Zaista. Jako teško. Znači, to je lična žrtva da se očuva savjet, da se uradi nešto za to vrijeme, beskrajno teško. I sad smo... Na početku da biramo peti mandat. I mi se opet svađamo. I mi se opet raspravljamo. A čeka nas popis stanovništva. Sad što budemo imali, gospodo draga, to nam je ono što imamo u narednih 10 godina. Vi mislite, Dejan je vrlo suptilno kazao neke druge nacionalne manjine koje nas osporavaju. Mislite da se ovako raspravljaju? Ne. Mislite, izvini, nemoj mi sad upadati u riječ. I nemoj niko da mi upada u riječ. Tamo nema rasprava. Žigmanov odredi ko će biti zdravo. Ajde sad ti završi sjednicu. Ko je? Evo, ajde ti sad sve kaže šta sam ja ti rekao. Pa tako je. Tako je, ajde, slušamo te Mirko. E, ovako izgleda 8 godina radite. Ja krenem, on ga završi, ja krenem, ovaj drugi završi. Dosta više ljudi, dosta. Zaista dosta, malo više da budemo ozbiljni. Šta mislite kako izgleda ovo za naše birače? Mi sad... Sad se svađamo oko zeca koji je na livadi u grmu i ne znam ti ni ja šta. Pa možda slikajte se svi. Eto, neću glasat ni za koga. Pa budnite veliki koliko hoćete, svakom. Malo mudrosti, malo pragmatizma i povjerenja. I povjerenja. Ono što je bilo sa prvom listom, ja bi volila vidjeti tih 10 koji sruše taj peti savjet. Ja bi volila da ih vidim.
Jel smi taj izaći posle na put i prošetati kroz Korzo? Aj baš da vidim. Taj koji bude srušio savjet i taj koji bude pokupio, ti tako i deset da ne može. Jel može? Ja sam ubeđena da ne može. Zato što onda, ono što smo bili onda i što smo sad, nismo isto. Ni blizo. Mi smo postigli određeni društveni dignitet, integritet, kakvi god da smo, ali smo se stavili na javnu scenu. Uostalom, ako vam nije bilo jasno, pogledajte onaj trg koji smo imali za Dužijancu. Jel vam nisu što god Bunjevci kazali? Šta su kazali? Mi smo odabrali vas i došli smo kod vas. I gledamo vaš program i znamo da smo Bunjevci. Svaka čast i svakom ko je bio i na dvi Dužijance, tri, pet, u krajnjoj liniji da smi razumimo ni Božić ni neslave svi jednako. Zašto bi morali Dužijancu? Svi jednako i svi pod jedno. Ne moraju. Ali sam zato da se napravi jedinstvena lista. Ali sam zato da se ne tira ovaj i da se ne tira onaj. Modalitet ko, kako i na koji način treba da se dogovori. Ali ću kazati još jednu stvar. Nemojte da dođemo na taj sastanak da se dogovaramo tako kao što smo se dogovarali za popis stanovništva. Oni na koje mislim znadu. Nisam pozvan, nisam dobio telefon i tako dalje. To, ja ću to kazati javno ko to bude radio. Da se ne sigramo više gluvi telefona i ispod ostala. Pa onda, ako ćemo praviti zajedničku, onda taj ko nema povjerenja u ostalo, ne kaže. Taj prvi, drugi, treći, ja, koji god, ne kaže. I u ostalom, još jedna stvar koja pokaziva, ja, ovo je treći mandat. Kad napravimo liste, Veljko je to jako li pokazao, naše liste i podliste. I onda se izratujemo i onda krenemo u mandat i onda ne divanimo međusobno godinu dana. Drugu, ličimo, sujete. Treću, razmišljamo, ćemo malo raditi, e četvrte se pokrenemo. Jel to treba i ovaj put? Jel to treba i ovaj put? Ja mislim da ne treba. Ja zaista mislim da ne treba. I Ksenija isto jednom kazala jako lipu stvar, isto je bilo rasprava. Kaže, ja vidim da ovde svi imaju mišljenja u sebi i svakom je visoko. I svako treba da cini sebe. Ajde da budemo realni. I to da smo jaki, pa svi smo jaki. Svako može svašta. Ajde sad od tih 19 mandata, nek svi osvoje 19. Nema, ne biva to, ljudi moji. Ne biva i ne može, iz razno raznih razloga. Evo, Kata i ja smo išle, kad je ono bilo, ni ne pamtim, prije 10 godina, 8, koliko godina, išli smo obaško. Mi smo svi okazali, doviđenja s Bogom. I dobili 4. Opac baću. Šta se desilo? A desilo se da jedan očuvamo, jedan onamo, jedan se izgubio, jedan kazao, a, svađaju se, niti ni otići. Pa je li vam to treba? I to u popisnoj godini. Tu zastalom ne možemo da se dogovorimo. Ovo se snima i naši će ljudi ovo gledati. Pa kakva će ta kampanja za popis biti, bogaramo njegovog. Pa kad ovaj uđe kod ovog, da drti kod mene, pa kod ovog, pa kod onog. Pa ću kao, pa idite kući. Idite kući pa se svađajte. A nećete se svađati jer savjeta neće biti. E, ja pitam onda ovih 19. Jer to nije oni drugi imaginarni 19. i udruženja, ne udruženja. Ne, nego ovi ode. Ko hoće da ga pamti istorija, jer pamtite dobro, sve je istorija i ovo će biti. Ko će biti taj koji će kazati, evo ja sam odgovoran zato što je to propalo. Divanima Blašku Rajiću, Ivan Antunoviću, Ambroziju Šarčeviću, e mi smo danas ti. Doduše u manjenoj miri, dajemo doprinos koliki možemo, koliko znamo, što kažu Srbi, sprem sveca tropar, ali mi smo ti koji čine Bunjevce danas. I da li mi imamo istorijsko pravo sa to sve da srušimo, jer ja sam veliki, ja sam velika i ne znam nija šta. I u krajnjoj liniji, ono što je Mirko nekoliko puta kazao, ona je radila sama, pa zar ne bi ja onda trebala kazati, e, ti, radimo i šibamo dalje. Alo, imaš pravo na to? Alo, da. Imaš pravo na to? A ne da kaže Janko i Marko, nego ti da kažeš. A ko bi poštovo to? E pa ko bi, ne bi Janko i Marko. E pa to jeste problem. Dakle, ja ću zaključiti ovu sednicu. Evo, četvrti mandat se završio. Svakom pojedinačno se zahvaljujem. Zahvaljujem se mojim saradnicama. Neli Ivić, Ivoni Leković, ona sad nije tu. One su delile sa mnom puno tog što se radilo. Kata Kuntić je u poslednje vrijeme zbog bolesti nije bila tu i ona je mnogo tog izdelila zajedno sa mnom. Želim nam svima pod broj jedan.
da se bunjevaca izjasni što više, da bunjevački jezik pripoznaju kao svoj maternji, a u isto vrijeme želim nacionalni savjet koji će javno divaniti bunjevački. Pogledajte snimak, nećete biti svesni koliko se malo hasnira na sjednicama. Mi smo primer drugima. Ono što je vlada Republike Srbije za Srbiju, to smo mi za naše bunjevce. Mi treba da budemo primer. Ako to nismo, onda ne znam ko će to drugi biti. Želim da dobijemo savjet u kojem se, primjera radi, neću kazat koji, dva put se u mandatu desilo da se odbor zakaže, a da ni jedan jedini član nije došao. Pardon, predsjednik odbora je došao. Kaka je to odgovornost? Onaj ko dolazi, ko hoće da se kandiduje za nacionalni savjet, neće se obogatiti, neće se proslaviti i nosit će krst zato što je bunjevac. Kad te tri stvari bude ima u sebi, onda nek dođe. Jer ovog drugog nema. I ovo je teško i uopšte nije lako. I da bismo napravili savjet koji to možda radi i kojeg će pripoznat naši bunjevci, jer konstantno pričamo o jednoj stvari, popis i izbori su u isto vrijeme, i što je rekao Saša, ovo je napast, ozbiljna napast. Hoćemo mi sad to pokvariti, da ćemo mi to popraviti. Na nama je. Eto toliko. Hvala vam puno svima. Za dan, dva ćemo se vidjeti ponovo u nekom manjem i užem obliku. Svima želim sve najbolje i nama da budemo ponosni i na ono što smo radili ovom četvrtom, sve najbolje i petom sazivu Nacionalnog savjeta, a prije svega našoj zajednici ispred koje smo mi ovde. Hvala vam svima i za ovaj put s Bogom. Hvala.